Da vas lično pohvalimo i danas. I danas ste došli sa kolicima na protest. To je herojski čin po ovoj vrućini. Vidi, ako me već pohvaljuješ, hoću i ja nešto da kažem. Dakle, imam 60 godina. Srčani sam bolesnik, dijabetičar i skoro su mi amputirali stopalo. Živim tamo vamo 250 km. Je ali, ko ima volju, nađe i način. Ko nema volju, taj traži izgovore. Ja izgovor nisam tražila, htjela sam svim srcem i dušom da budem ovde. Zašto? Prvi put sam bila kada smo ovde zvižali gospodina Hila. I zamolila bi da mi ljudi, nekad me neko sa mojom skromnom pameću neka me nauči kako to 99. cijela država je izlazila, branila mostove, gradove, crkve, telima, decom, na čelu, na srcu stavljala mete, a 2024. nas, mogli smo pod jedno drvo da stanemo i bilo je mesta za još ljudi, a drvo nije bilo šljiva. Recite mi, molim vas, za 25 godina šta se sa ovim narodom dogodilo? Prestali da budu Srbi. Pritom ja nisam Srbi, Srpkinja, ja sam mešanac, onako dibidus mešanac, ali ovo je moja zemlja. Svaka vam čast. Ovo je moja zemlja, svaki milimetar ove zemlje je moj. I došla sam ovde drugi put ovakva da vas sve pitam, gde ste? Gde ste svi srećni i zadovoljni koji čamite po nekim zaboravljenim ćoškovima i polako umirete? Došla sam da vam kažem za razliku između ljudi i stoke. Sad ću da vas naučim. Stoka je ono što vam daje sir, mleko, jaja, meso. I mora da se hrani svaki dan. A ljudi, ovi ovde, vam bace šaticu pomija. Nekad u avgustu sledeće godine 2% povišica penzije. A pritom je sve po 10 puta poskupelo. A vi ćutite. I kad ste zaboravili da ova zgrada nije njegova, nego naša? To što oni tu rade, mi smo im dozvolili. Gde ste, ljudi? Gde ste? Gde je ova država? Gde je ovaj narod? Gde je kičma? Ja nemam nogu, ali imam kičmu još uvijek. U bolnici su me ostavili 12 dana da crkne, a ja za inatno sam htela. I evo me ovde. Nas 20-ak smo poslednja linija odbrane. Protiv ovih sotonista koji šetaju ovuda. I ne stidim se svakoga da pogledam u oči, jer sam mislila da imam ime, prezime i da sam ljudsko biće, a onda su mi ovi pokazali da nemam ni ime, ni prezime i da za njih nisam ljudsko biće. Hvala vam puno. Hvala vama što postojite. Hvala.